veoma važan dan. 20. maj je dan kada Srbija odlučuje o tome kakav će biti njen karakter u budućnosti. Ja hoću da vam kažem, nije sve jedno ko je predsjednik Srbije. Apsolutno nije sve jedno. I zbog toga svi na izbore. 20. svi na izbore. To je dan kada građani poklanjaju poverenje jednom čoveku. 20. idemo da pobedimo. Drame i gospodo, poštovani prijatelji, Prokupčanke i Prokupčani, Topličanke i Topličani, 20. idemo da pobedimo. Nikada u životu ništa nečestito nisam uradio. I tražim da se to proveri ako neko ima ko ne veruje. Ja mislim da mali broj ljudi mene optužuje za bilo kakvu nepravilnost. Ali tražim da se to proveri. Pa zato bi sada želeli moji protivnici da naprave takozvani preokret u ovim izborima bacajući blato na moje lice. A blato se sliva s njihovih lica već 20 godina jer su ga sami stavili na svoje lice svojim rečima, pretnjama, zlim delima koje su učinili. Nema zaboravljena na izborima. Na izborima građani treba da znaju s kim imaju posla i da odluče baš u skladu sa svim saznanjima o svim kandidatima da ne bi napravili grešku. Čestitam vam